Da, oko, još ga vredi. Pre treninga sam pričao o poštovanju stupnika. Kako bi vas? Evo, pre treninga sad moram pomoći. Kako je bio? Sutra igra prvi tim. Dogovorite se malo neko da stane kad igram u kuću, uvek dođe ovi što zadržavaju vreme slučaj. Ne mogu da podaju i onda zadržavaju vreme. Da se rasporedite, da što pre... A? Šta, treba da nađe neke što će odugovlačiti? Dobar dan, poštovanje vama i vašim gledalacima. Hvala što ste došli na naš jutarnji trening. Ja sam Nemanja Ivanov, napadač FK Titela. Sutra se sastajamo protiv ekipe Čeneja i Šeneja u 16 časova. Dolazi nam jedna vrlo iskusna i neugodna ekipa. Dugo godina se već sastajamo sa tom ekipom u drugoj novosadskoj ligi. Znamo kako je ekipi reč. Veoma snalažljiva, iskusna ekipa koja dugo godina igra zajedno na okupu. Imaju prosek igrača od 30 do 40 godina. Nisu nešto posebno spremni, ali nas to ne treba da obazira, treba da gledamo samo nas, da imamo respekt i da poštujemo protivnika. Mi smo ove nedelje odradili 3 treninga, moja ekipa i ja smo spremni. Jovan Radivojević nam je već otkrio neke detalje u vezi utakmice i svega, pričali smo i sa njim, tako da smo 100% spremni za ovaj duel u 8. kolu druge novosadske lige. Ovim putem bih pozvao sve navijače i ljubitelje kluba da dođu sutra od 4 časova, od 16 časova na stadion FK Titela i da nas podrže u novoj pobedi i da nas poguraju ka novoj pobedi. Što se tiče škole fudbala, fudbalskog kluba Titel, imamo novu školu fudbala od 4 do 6 godine za decu iz vrtića. Počeli smo 20. septembra sa treninzima. Prošle nedelje smo imali jedan trening, ove nedelje smo imali 2 treninga iza nas. Ima preko 10 dece iz vrtića. Uglavnom, ovo je, što kažemo, sam početak, upoznajemo se, družimo se, krećemo prve fudbalske korake, što se kaže, i očekujemo da će biti u narednom periodu što više dece. I ovim putem bih pozvao sve, znači, roditelje koji imaju malu decu, braću, sestre, sve iz okoline, znači, da dođu, da poguraju decu, da dođu da se bave sportom, fudbalom, jer je to neki zdrav život, što se kaže, i da zajedno postanemo šampioni.